Princ i fantom. Milan Vidojević. Šesto poglavlje. Svakodnevna rutina života u kući ovog jutra bila je narušena ulaskom bolničara Mihajla. Upravo je završila jutarnja šetnja i Đorđe je želeo da sledećih sat vremena bude sam. Neki nedefinisani pritisak rastao mu je ponovo u želucu, ispod grudi, činio ga nervoznim i napetim. Poželeo je da bude sam, da smiri taj pritisak. I sad ulazi ovaj buzdovan, kuca na vratima kao da hoće da ih razvali. Prokleta budala koja glumi smernost, a ima pogled zmije. Uveo je mladića zbunjenog, nemog. Mihajlo je stao mirno, ali posprdni ton njegovog glasa nije odavao poštovanje. Seoska verzija iskompleksiranog budalaša, pomisli Đorđe. Ništa novo pod kapom nebeskom. Visočanstvo, dovodim vam novog sobara. On je iz viših krugova beogradskih, pa će vam odgovarati. Možeš da ideš. Đorđev glas je namerno bio podcenjivački, što je odmah izazvalo neprijateljski Mihajlov pogled. Ne stoj tu kao drvena mlada. Izađi. Mihajlo je izašao, besno zalupivši vrata. Đorđe je pridošlici okrenuo leđa i na radiju tražio stanicu s muzikom. Kad je pronašao ono što je želeo, okrenuo se i osmotrio Petra bez reči. I Petar je posmatrao ovog visokog suvonjavog čoveka, naboranog lica, tužnih očiju. Recite, šta treba da radim? Petar je govorio tiho, gotovo da se nije čuo od zvuka muzike s radija. Šta znaš da radiš? Znam sve. Jel znaš da kuvaš kafu? Znam. Odgovorio je brzo, još dok Đorđeva rečenica nije bila izgovorena do kraja. Skuvaj kafu za obojicu, pa ćemo da razgovaramo. Sedeli su za stolom ćutke i držali u rukama šolje s kafom. Đorđe je svoju držao obema rukama, a Petar je nesvesno učinio isto. Jako je retko pio kafu, a uglavnom iz malih šolja, kod kuće. Đorđe je srknuo vrelu kafu. Ovo je užas od kafe. Dugo nisam kuvao. Ćutali su i srkutali, naizmenično, kao da se takmiče. Srk na srk. Doktor te je poslao da me špioniraš. Jako je pitanje bilo izrečeno mirnim glasom. Petar se trgnuo i podignuta šolja zastala je na pola puta do usta. Nije, ja sam tražio lakši posao, jer nisam bolestan. Onda mi je rekao za vas da je to najlakši posao ovde. Ako nisi bolestan, zašto si ovde? Glas je za nijansu bio oštriji, ali je Petar nastavio da gleda u sto ispred princa. Iz sličnog razloga kao i vi, mada moj slučaj nije drastičan kao vaš. Otkud ti znaš kakav je moj slučaj? Sad je glas bio oštar, ne jak, i Petar je podigao pogled do ovog čudnog, ozbiljnog lica. Bilo je nečega u prinčevom pogledu, u celom izrazu, što je odavalo snagu, ulivalo respekt zbog te ozbiljnosti, ali ne na način bolničara. Njihova pretnja je bila sileđiska. Niko ne zna kakav je moj slučaj. Od srednjeg veka u Srbiji nije bilo ovakvog slučaja. Bilo je ubistva, oslepljivanja očeva i braće, ali zatočenje koje traje 15 godina nije bilo. Bar ste živi. Petrov glas je sada delovao opuštenije. Nije bilo u njemu početne zbunjenosti, a ispijanje kafe mu se nije činilo tako bezveznim kao u početku. Nisam živ, samo vegetiram. Da je Bog hteo da me uzme na Solunskom frontu, spasio bih se ove bede i bio zapisan kao kraljević koji je časno umro za otadžbinu. Ovako, sadističko mrcvarenje koje traje
i traje. Video sam već taj sadizam u bolnici. Đorđev pogled i njaginjanje ka Petru bili su žešći nego što je očekivao. Šta ti znaš o tome? Gledam. Neki bolesnici se tretiraju strašno. Tuku ih, vezuju. Neki su samicama. Njih i ne viđamo. Sad je bez nelagodnosti gledao u Đorđa, koji je zavaljen sedeo u stolici, malo nagnut u desnu stranu, sa ispruženom desnom rukom pored šolje za kafu, na koju kao da je zaboravio. Ćutao je, pogleda fokusiranog naniže, negde pored Petra. A da li ima naprasnih smrti? Nije dobro odglumio ravnodušnost u pitanju i Petar je, ne znajući zašto, odgovorio pitanjem za koje je znao da je povlačenje i pokazivanje nesigurnosti i nepoverenja. Šta mislite pod tim? Mislim na neobične smrtne slučajeve. Ne znam, ja sam odskora ovde. Zaćutali su. Atmosfera koja je bila nagoveštaj normalnog razgovora i početka poverenja, kao da je iščilela. Obojica su toga bili svesni. Nisi iskren, a hoćeš da budeš ovde. To ne može. Sa mnom moraš da budeš veoma iskren ili se nećemo složiti. Petar je sedeo pognute glave. Počisti stan i možeš da ideš. Đorđev glas je bio ravan. Ućutao je i izašao na trem. Petar je uzeo metlu i počeo da se osvrće po sobi, ne znajući odakle da počne. Sedmo poglavlje. Nedelja je bila dan sveopšte radosti. Za bolesnike je to bio dan dolaska rodbine, posete koja je značila radost, donosila nešto topline, atmosfere kuće u kojoj su živjeli i bili srećni, makar nakratko. Radovali su se i čuvari, jer rodbina je donosila ono što je imala, namirnice, cigarete i ponekad novac, namenjen podmićivanju, da bi se osigurao bolji tretman nesrećniku unutar ovih zidova. Mihajlo je bio šef, neograničene moći, svim čuvarima i ostalom osoblju. Sve što je doneseno moralo je da prođe kroz njegove ruke, a pogledom kopca pratio je sva zbivanja u dvorištu, na klupama, stazama za šetnju, da neko slučajno ne doturi nešto krišom. Uzdahnuo je. Kakvi glupaci, čak i da nešto pokušaju da krišom dodaju svom blentavom sinu ili kome su već to davali, nije bilo mogućnosti da to ostane sakriveno. Mihajlovi psi čuvari bi izvršili pretres svih bolesnika čim bi se vreme posete završilo i kapija zatvorila. Bolesnicima ništa nije bilo potrebno, sve su dobijali u bolnici, bio je njegov nepokolebljiv stav. Hrana s polja, alkohol, bili su zabranjeni internim pravilnikom bolnice, što rodbina nije znala. Cigarete, taman posla, da neko zapali posteljinu, bolnicu, kakva ideja. Nisu to bile male količine hrane i pića koje su stizale. Uprava bolnice i lekari su znali šta se dešavalo svake nedelje. Mihajlo je to znao da diskretno sprovede. Hrana i piće su bili za čuvare. Novac je pažljivo razdeljivao, svima pomalo, toliko da ne bude banalno, sitno, podcenjivački, već da bude obećavajuće i da se desi svake nedelje. Nakupi se to. Sebi je odvajao više nego ostalima, ne zato što je bio gramziv, nego zato što je imao veće potrebe. Imao je nesrećno veliku porodicu na selu, ali ni blizu. Jednomesečno slao im je ponešto novca, sitno, ali im stigne. Da ga blagosiljaju, pričaju hvalospeve i dižu ga u nebesa, jer eto, šalje novac pomaže. Pečalbarski tvrdi dinar, kao da je za njega radio u rudniku. Kad bi pomislio na kuću, na bedu i poniženja koje je doživljavao od oca, bolesnog i nesposobnog, ali arogantnog, neprijatnog, gorkog
i od ujaka, nemilosrdnog, koji je znao da mu zalepi tešku ćušku na svaki znak izvlačenja ili lenstvovanja i koji je upravljao i svojom i njihovom kućom. Smučilo bi mu se, mržnja bi navrla na oči, kletve na stisnute usne. Vratit će se jednog dana, namerno, čim skupi dovoljno novca i razjurit će svu tu bagru od familije, rodbine bliže i dalje. Uzvratit će i platit će svima po zasluzi, a onda će gledati kako se uvijaju, mole, pljuju krvi, tonu i saginju se. Iz prijatnih, uvek istih razmišljanja trgao ga je Dobrsav. Kapija bolnice se otvorila i rodbina, uglavnom seljaci, a tek poneki građanski odeveni, krenuli bi ka glavnoj zgradi da se prijave kako bi izveli njihovog milog i dragog, a onda da priđu gospodinu Mihajlu koji je stajao na stepeništu, namršten kako dolikuje moći koju je predstavljao, a pored njega je stajao Dobrosav sa velikim delovodnikom u ruci i koji je tobože beležio šta je ko dao i za koga. Za razgovor s rodbinom bio je zadužen Mihajlo i prvi u redu bio je seljak sa šubarom u ruci, koju je skinuo još na 5 metara udaljenosti od Mihajla. Gospodine Mihajlo, evo donao sam, kako si rekao, tu je rakija i sir i 2 banke. 2 banke? Pretrgo si se. Posmatrao je s prezirom šarenicu i provijant u njoj, a pruženu čvornovatu šaku sa 2 izgužvane novčanice nije ni pogledao. Izvini, bit će više sljedeći put. Molim te, pripazi na onog mog, a ja ću da ti se odužim. Ne znam šta da ti kažem. Znaš li ti koliko se ja, gospodin Dobrosav i ostali, mučimo da pomognemo? A ovo mi je hvala. Oprosti, sada je dolazio trenutak koji je Mihajlo najviše voleo i namerno je pojačao glas da bi ga čuli i ostali. Jel znaš ti, bre, da nas bolesnici psuju, vređaju, gađaju papučama i rade i gore stvari, da ti ne govorim. Seru i pišeju gaće, a ja treba da ih perem, negujem i ostalo. Jel ti misliš da je to lako? Oprosti, gospodine Mihajlo, do neba ti se klanjam. Ti znaš da sam ja čovek od reči. Odužit ću se, ne brini, samo ga pripazi. Mihajlo se lomio, bio je dobar u ovim stvarima. Namrgođeni izraz bi se postepeno ublažio, uzdahnuo bi, klimnuo glavom, kao da sam sa sobom vodi razgovor, kao da se bori protiv više njih koji mu ne dozvoljavaju da popusti, da bude čovek, jer evo preko puta je neko kome treba pomoći. Konačno je pobedio, prelomio, trgnuo se i uspravio, pogledao čoveka u oči i rekao mu iskreno, ljudski, te prihvatio njegovu molbu. Dobro, šta mogu kad sam duševan čovek? Uvek na moju štetu. Ja, bre, noću ne spavam, razmišljam o njihovim sudbinama i kako da pomognem. Ajde, pođi sad, moram i sa drugima da razgovaram. I sljedeći put nemoj da omaneš. Neću, gospodine Mihajlo, ne brini. Rukovanje i skoro radostan odlazak seljaka, koji je još za nedelju dana produžio nadu da će biti bolje, da će se stvari odvijati dobro, okrenuo se i pohitao ka kapiji, ne osvrćući se, da se gospodin Mihajlo ne predomisli. Već je sljedeći posetilac pristupio, ali se Mihajlo okrenuo Dobrosavu. Isprati ovog do kapije i objasni mu šta da pripremi. Dobro. Dobrosav je pohitao za seljakom koji je skoro bio stigao do kapije. Mihajlo se opet s mukom i s maskom mrguda na licu okrenuo sljedećem seljaku, koji samo što nije zaustio da krene sa svojom litanijom. Čekaj, bre, gde si navro? Jel vidiš da je gospodin Dobrosav zauzet? Sačekaj tu. Zbunjen seljak sa blesavim, izvinjavajućim osmehom na licu, povuče se. Besmisleno se klanjao, mucajući. Izvini, gospodine,
sačekaću. Sve ovo je Petar naslonjen na potporni zid stepeništa od cigala, posmatrao zgađenjem. Želudac mu je bio stegnut, hteo je da reaguje na ovo prostačko i bahato ponašanje, besan na snishodljive seljake, jadnike koji su se uvijali pred ovim šljamom. Kad bi znali, kad bi samo znali kako se postupa s njihovom decom, rođacima, zbog kojih su dolazili, kad bi samo pomislili, ušli bi s vilama, sekirama, vrljikama i zatukli ovu gamad. Hteo je da neko za njega iskali bes koji je osjećao. Nije mogao sebi da prizna. Voleo bi da i njemu dođe poseta. Ali je znao da se to neće desiti. Nema ko. Tok ovih samosažaljivih misli zbog kojih je sam sebe mrzeo, hteo da sebi udari šamar pred svima, prekinuo je vitki mršavi mladić, tamnog tena i kovržave kose, lepih crnih očiju. Skoro se spotakao o Petrove noge i pao, neprestano se osvrćući, ruku podignutih i zgrčenih na grudima. Šta je, Mojsije, gde ti je poseta? Dolaze Nemci, jesi li čuo? Dolaze. Šaputao je, grcao, disao isprekidano. Mršavo telo se treslo, drhtalo, pa ga je Petar obgrlio oko ramena. Mojsije se nije smirio. Pokušavao je preko Petrovog ramena da vidi zamišljene likove. Nije primetio da se pred kapijom zaustavio crni automobil iz kog su izašli ozbiljan. Stariji čovek u crnom odelu, negovane bele brade i jedan mlađi, obučen istovetno. Evo stigli su ti otac i brat. Petar je Mojsija uhvatio za ramena i blago ga okrenuo ka posetiocima koji su ušli u dvorište. Mojsija je potrčao i bacio se ocu u zagrljaj, skoro ga oborivši. Sine, tata, Nemci dolaze, čujem ih, čujem im korake, sve su bliže, samo što nisu stigli. Počeo je da se trese u panici. Otac ga je držao čvrsto, zagrljenog, a brat je zagrlio bojicu preko leđa i zagnjurio svoje lice blizu njihovih. Petar je ovo posmatrao samo trenutak, a onda smrtnutog lica priđe Mihajlu. Da li je meni stigao paket? Nije. Mihajlo je hteo da doda još nešto, na svoj osoran način, ali grimasa na Petrovom licu i tvrd pogled ga zaustavi. Nesigurna ova pošta, zagubi se to. Petrov glas i izraz lica bili su otvoreno podrugljivi. Okrenuo se lagano i udaljio, ukočenih kolena, gegajući se kao patak s rukama zateknutim u džepove. Nije ga dotakao, ni uplašio Mihajlov pogled, pun mržnje. Osmo poglavlje. Vila Stojadinovićevih bila je jedna od najlepših na Senjaku. Građena u modernom stilu, od belog kamena na sprat, čiji je centralni polukružni balkon bio isturen iznad ulaznih vrata, oslonjen na raskošne stubove, između kojih su polukružne stepenice od uglačanog granita, vodile u kuću. Iako je bila podmakla noć, činilo se te u kući zabava tek počela. Čula se muzika i najjasni žamor glasova. Nije se moglo razaznati da li se gosti smeju ili razgovaraju, ali bili su dobro raspoloženi, što bi moglo da zaključi svaki prolaznik. Po broju parkiranih automobila u velikom dvorištu bilo je jasno da je krem beogradskog društva večeras bio prisutan, a dokoni vozači u uniformama stajali su malim grupicama i razgovarali. Ogroman salon u prizemlju kuće bio je ispunjen zvanicama. I žene i muškarci, uglavnom srednjih godina, napravili su mali polukrug ispred domaćina kuće. Konobari u belim sakoima već su poslužili šampanjac i kako to biva na proslavama, sada je domaćin
trebalo da im se obrati rečima dobrodošlice, a oni iskusni posetioci ovakvih prijema stajali su u pozadini, spremni da šmugnu u neki tihi kutak kad se gnjavatorski govor domaćina oduži. Domaćin je bio naočit muškarac 50. godina, ne mnogo visok, ali stamen, markantnog, mesnatog lica sa gustim brkovima. Odavao je snagu, energiju, uspešnost i zadovoljstvo zbog kog se ispremao da se obrati gostima. Žamor se polako stišao, a Adam Stojadinović je strpljivo čekao, osmehujući se levo i desno, svestan da je ovo noć njegovog zadovoljstva. Šta da vam kažem, gospodo i moje dame, zadivljujućih 50 godina postoji Srpska Moravska banka, koja je od svog nastanka preživela i balkanske ratove i Prvi svetski rat. Živa je, jača i raste. Šteta da moj otac, Živadin, osnivač banke, to ne može da vidi, jer da je živ, bio bi ponosan na sve nas. Da Bog da, proslavit ćemo istogodišnjicu. Podizanjem čaše završio je govor, a povici, bravo, hoćemo, tako je, i aplauzi podigli su temperaturu. Orkestar je zasvirao tango i uskoro su plesni parovi potisnuli uza zid one koji su pijuckali, posmatrali i ogovarali. U kuhinji užurbanost je bila na vrhuncu. Kuvari su stajali na šporetom, a za dugačkim stolom nekoliko žena je komade mesa, sira, paradajza seckalo, aranžiralo na komadima pečenog hleba i stavljalo na ovale, dok su nestrpljivi konobari čekali da se to završi. Uzimali su poslužavnike s hranom i brzo kretali ka salonu. Sve ovo je nadgledala mlada žena 30. godina u elegantnoj crnoj haljini s dubokim izrezom na grudima. Oko nje se muvao Petar, namerno joj smetajući, kao da je želeo da se sudare ili očešu jedno od drugo. Bio je u elegantnom crnom odelu sa sivim prslukom i romantičnom svilenom kravatom. Dok je ona posmatrala rad žena, Petar je pružio ruku preko njenog ramena i uzeo sa ovala jedno parče mesa. Ona ga je, tobože negodujući, koketno lupila po ruci, ali tek pošto je meso završilo u njegovim ustima. Stajali su vrlo blizu jedno drugom. Marina, ovakvi udarci mi govore da vam se dopadam. Ne baš, previše ste mladi za moj ukus. Ljutim se što kvarite tanjire koji idu pred goste. Imala je lep, dubok glas i govorila mirno i sigurno. Previše mlad? Ko bi rekao da je to presudno? Vi znate da na zrelo drvo ide mlad kalem. Prvi put to čujem. Gde ste to pokupili? Na fakultetu? Kom fakultetu? Vi ne studirate poljoprivredu, nego financije. Petar se skoro nadneo nad nju. Šaputao joj je u vrat. Ja sam kalemar na turščik. Vidi se, nećete opet nešto da uzmete sa tanjira. Neću. Čekam da ga uzmete s obe ruke. Da? Podigla je oval. Petar, koji joj je stajao iza leđa, spustio je obe ruke i prislonio ih na njeno dupe. Ona je ostala mrtva hladna, kao da je upravo to očekivala. Petar je još sekund očekivao njenu reakciju, a ona je stajala mirno, čekajući njegov sljedeći potez. Čestitam, mislio sam da ćete da vrisnete i ispustite tanjir. Nije sklonio ruke. Zašto bih vrisnula? Petar se odmakao. Ušao je konobar i preuzeo tanjir. Okrenuo se Petru. Vaš otac poziva sve u salon. Adam Stojadinović je ponovo izabrao mesto ispred gostiju. Oči su mu se caklile. Dobro raspoloženje i popijeni šampanjec su omekšali inače kruto i kontrolisano ponašanje direktora velike banke. Petar i Marina su izašli iz kuhinje i stali na ivicu kruga, u pozadini. Dragi prijatelji, obraćam vam se večeras po drugi put da vam saopštim
Još jednu stvar. Prva je bila o našoj banci i njenom jubileju, a druga je privatne prirode. Vi znate da sam ja pre 2 godine ostao bez svoje životne saputnice, Radmile. Bez nje život mi nije bio lak. U salonu je zavladala tišina. Svi su instinktivno osjećali da će uslediti nešto važno. Petar ga je posmatrao blago namršten, a u grlu je osjećao lagano stezanje. Njegov otac nije nikad pred ovolikim skupom govorio o svom privatnom životu. Lukavi lisac to radi namerno, ima neki plan. Bio sam usamljen i nesrećan, mislio sam da će tako biti do kraja života, ali iznenada se na horizontu pojavila svetlost, žena koja je došla da izleči moju tugu. Dame i gospodo, predstavljam vam svoju zaručnicu, a uskoro i suprugu, gospođicu Milenu Mitrović. Pružio je ruku lepoj devojci, duplo mlađoj od sebe, koja je prišla iz prvog reda i stala pred njega. Buran aplauz pozdravio je ovu scenu. Petar je stajao zgromljen. Marina mu je spustila ruku na rame, naslućujući šta se u mladiću dešava. Adam se okrenuo ka njima. Pozivam i mog sina Petra da nam se pridruži, jer ovo je srećan dan za porodicu Stojadinović. Petre! Petar je stajao neodlučan, zblenut. Svi gosti su se okrenuli k njemu i aplaudirali. Marina ga je lagano gurnula s leđa i on je poput zbunjenog robota, ne znajući gde ide, istupio. Otac ga je lažno srdačno i napadno zagrlio. Nije to uradio godinama. Petar je ruke držao uz telo, ne pokušavajući da uzvrati zagrljaj. Kad je Milena pokušala da mu priđe i također ga zagrli, Petar se okrenuo, potpuno ignorišući. Adam ga je čvrsto, držeći za podlakticu, privukao sebi i prošaputao. Reci nešto pametno. Petar je odsutno klimnuo glavom, oslobodio se očeve ruke, koraknuši napred, a onda, posle kratkog oklevanja, isturio nogu napred, presavijenu struku, sa rukom koja je podbočila bradu, kolutajući očima, kao blesavi arlekin. Bila je to drastična promena, ali glas mu je bio snažan i zvonak, bez trunke kolebanja i nesigurnosti. Braćo, znani i neznani, počujte, tužni direktor banke bi da se usreći. Adam ga je gledao zaprepašćeno, a i ostali prisutni su počeli da se zgledaju. Mlada guza, ove reči izazvaše prve uzdahe zaprepašćenja. Zamena je za sećanje na moju majku. Sad je potrebno da se ja odreknem sećanja na moju majku, kako bi jedan vepar, pokazao je na oca, bio srećan. Nema ništa od toga. Svetica Radmila ostaje za mene ono što je bila za života. Časna i neporočna žena. Iduće godine ću postati punoletan i naslediti majčin deo u banci. Tada ću da vam pokažem ko je častan, a ko nečastan čovek. Adam je dršćući od besa, upola glasa siktao iza njegovih leđa. Jesi li lud? Prestani, prestani s mesta. Petar je sada stajao sasvim uspravljen, a glas mu je grmeo. Gegule, s prazilukom u ušima, a danas bankari, ima da vas uvrnem lopovska muda i to uskoro, samo gledajte. Završivši, zadihan, probi se kroz zaprepašćene goste i izađe na vrata.